Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem video klipu pričat ćemo o nestašici i o ceni veštačkog đubriva. Na početku bih vas odmah zamolio da zapratite moj kanal. U donjem desnom uglu imate moj znak kao žig. Kliknite na to, zapratite moj kanal, kliknite na zvonce da dobijate obaveštenja i kreće akcija. Kao što verovatno možete vidjeti, evo ovdje iza mene, doveo sam vas, što je neko dobro primijetio na Facebooku, to sam pročitao, na najskuplje moguće mjesto u ovom momentu, znači na skladište veštačkog đubriva u firmi Beška Agrar. Hteo bih odmah da kažem da bi posle bilo jasno, pošto ima dosta gledalaca koji ovo ne prate baš pažljivo. Znači, ja nisam kupio ovo đubrivo, ovo nije moje đubrivo, nalazim se u firmi Beška Agrar, ovo je njihovo đubrivo. Znači, da mi ne čestitate što sam kupio đubrivo, kako će biti dobar prinos i to, pošto ima dosta vas koji uopšte ne prati i ne sluša o čemu se priča, pa onda tu neke čestitke i to. Znači, nisam uopšte kupio đubrivo, ovo snimam radi vas klip. Nisam uopšte planirao da radim klip o đubrivu, pošto ta tema me jako iritira, i unosi mi nervozu, međutim, zbog vaših komentara i pitanja i vaše velike zabrinutosti šta raditi, šta će se dešavati sa đubrivom i sa cenom, rešio sam da ipak napravim klip. Nadam se da pratite situaciju u svetu. Najveći problem je nedostatak gasa od koga se prave azotna đubriva. Taj problem neće biti rešen najmanje do maja što se toga tiče, pošto su većina fabrika, već šta je napravljeno đubrivo, to je isporučeno. Neki verovatno će manjak biti, ali po meni đubriva će biti i đubriva, kao što možete iza mene da vidite, ima, tako da nema potrebe baš za preteranom panikom. Ljudi slabo prate ovu temu i onda misle da se to kod nas dešava, pošto smo mi okruženi raznoraznim mešetarima, znači od trgovaca semenom, otkupljivača suncokreta, trgovaca stokom, znači svih tih otkupljivača. Jasno je narodu da su to sve prevaranti. Naravno, predstavlja nam dosta problem i Ministarstvo protiv poljoprivrede koje stalno nešto zamagljuje situaciju. Tako da je narod pomislio, dosta ljudi u stvari je pomislilo da je ovo neka kod nas samo kriza sa đubrivom. I to želim prvo da objasnim, to sam pokušao i u onom svom live-u da objasnim, međutim tamo mi niste dozvolili, od zetora se nije moglo živjeti. Uglavnom, znači ovo je sve globalna stvar, ovo je globalna kriza i to se desilo u celom svetu, nije to samo kod nas, čak imali su probleme i ovi ogromni proizvođači kao što je Rusija sa đubrivom. Mnogima nije jasno zašto nije proizvedeno đubrivo, zašto je nestašica gasa. I fabrike neke na zapadu su zatvorene zbog korone, nisu radili ljudi, sa Rusima nemaju dobre sporazume u vezi gasa, sve su to razlozi za ovu nestašicu. Naravno, kod nas je još borba, da li postoji korona, da li nas zaprašuju iz vazduha. Kod nas je zahvaljujući ovim političarima i kriznom štabu u ovoj situaciji, narod je zbunjen proizvodnjom đubriva, zato se dešava ta kriza i zato ne znamo šta da radimo i šta ćemo, niti se zna cena, ni kakva će situacija biti, ni koja ponuda. Također mislim da će se i ove nade u ministarstvu i pomoć Ministarstva protiv poljoprivrede izjaloviti, da će oni kao nešto srediti. Oni mogu maksimalno tu da utrče da bude 3-4 dinara jeftinije đubrivo, to baš ako im bude dobra volja, ali mislim da i od toga neće biti ništa. Da oni će reći, kada njima ne odgovara, oni kažu ljudi ovo je tržišna privreda, nećemo mi da se mešamo u to, a kada im ne odgovara rast cena radi čuvanja socijalnog mira, evo vidite, nekih osnovnih prehrambenih namirnica su zabranili rast cena, time su automatski uticali na realnu cenu, na berzanska poslovanja i na našu zaradu. Sad ima, šta sam hteo da kažem, pojavili se neki tu stručnjaci koji su lupetaju po internetu i tako po kakvim forumima, kako eto sada imamo svoju fabriku đubriva, kako to ne bi se moglo desiti, da je tolika nestašica, kako bi to onda bilo rešeno. Da li vi stvarno realno mislite da bi sada recimo naša neka fabrika, da je neki vlasnik ovde fabrike domaće veštačkog đubriva i naprimjer napravi ureju i da će on vama dati ureju po 300 evra tona, a možda izveze naprimjer po 800? Mislim, nemojte pričati gluposti, daj malo razmislite ljudi šta je s vama, kakve to veze ima, pa kao da vi sad dobijate najjeftiniju hranu ili nemam pojma plazma keks, pa pogledajte koja je cena u inostranstvu, a koja je kod nas. Znači, naša je roba skuplja kod nas nego u inostranstvu, to uopšte nema veze sa životom. Znači, da imamo 100 fabrika đubriva, jedino što bi bilo bezbednije, imali bismo sigurno đubrivo pa ne bi brinuo. Inače, da bi bila sad, ne znam, neka 3 puta manja cena, nemojte biti u zabludi. Mislim, to ko vam priča, taj vas laže ili nema pojma, ništa ne razmišlja.
Ja sarađujem sa firmom Beška Agrar, od koje uzimam većinu repromaterijala i kao što možete vidjeti, oni se već polako pripremaju i oni su već obezbedili izvesne količine đubriva. Tako da to što negde nema đubriva, to je čisto nesposobnost tog vašeg kooperanta ili te zadruge, a ne da to uopšte ne može se nabavi. Dobro, ovo što ja radim, to je vrlo ozbiljna firma što s njima sarađujem, tako da kod njih to znao sam da se neće moći desiti, da će oni nabaviti đubrivo koje nam je potrebno, ali sam samo hteo da vam pokažem da vidite kako to funkcioniše, da to nije baš tako kao što se priča, da se malte ne kupuje na kilograme po nekim poljoprivrednim apotekama. Što se tiče ovog vašeg pitanja šta raditi, šta dalje, kako krenuti u prolećnu sezonu, kako prihranjivati, ovo što ću vam sada reći to je moje lično mišljenje, znači nemojte vi to sad uzeti kao da je to sad neka, nemam pojma, dogma i da to mora tako da bude. Pitali ste me šta sam radio u jesen, šta sam bacao. Ja sam prethodne 34 godine, znači čak i za vreme onih sankcija, zaoravao u jesen mešano đubrivo, osnovno đubrivo. Ovo je prva godina gde nisam bacio za kukuruz i za suncokret osnovno đubrivo. Mogli ste vidjeti u mojim snimcima kako sam bacao za onu uljanu repicu i za pšenicu, to ono gde sam sa onom rukom bacao mešano đubrivo i map, šta sam već sve bacao, ne mogu da se setim. Uglavnom, znači, rešio sam za suncokret, neću grama đubriva bacati. Ja sam radio analize, ja imam neke zalihe, nadam se da znate kako se biljke hrane, to proučite malo ishranu biljaka da vam bude jasno, pa ćete moći da sami odlučite, znaćete u kakvoj su kondiciji vaše njive i šta treba raditi. Evo vidite, ovo je to đubrivo nasuto, znači KCL i MAP, to će biti dovoljno za ovu uljanu repicu, pa ćete vidjeti kako dalje izgledalo razbacivanje. Bacio sam ono malo mešanog đubriva što ste vidjeli u mom klipu, a što se tiče ovih azotnih đubriva, tu još nisam doneo odluku šta ću da radim. Imam od prošle godine mi je ostalo nekog đubriva koje sam kupio pa nisam bacio, nekih par tona, i imam nešto koje sam naručio, tako da ću imati za pšenicu, a za suncokret sam rešio da definitivno ništa ne bacam, znači od azota, pošto sam video kod ovih mojih kooperanata gde sam radio koji uopšte ne bacaju nikakvo đubrivo, da su imali čak i bolje prinose nego ja. A što se tiče ovog kukuruza, tu ću definitivno nešto morati, ali sam rešio da umanjim količine. Znači, u momentu kada budem kupovao đubrivo, maksimalna ulog je za mene po 16.000 dinara po hektaru. Znači, koliko budem mogao za te pare da kupim đubrivo, ja ću toliko baciti i to je to što se tiče azotnih đubriva. Ako bude morao, ne znam, 70 kila po hektaru, ja ću baciti 70 kila. Znači, uopšte me ne tangira što će da bude cena, ne znam, 100, 120, 150, 500 dinara kilogram. Ja sam to rešio i zdravo. Ne želim da idem u minus. Znam koliko prinosa može da se dobije od 1 kilograma đubriva i ne želim da pravim minuse. Mene ne zanima količina proizvedena, nego zarada. Cena đubriva je upitna, trenutna, znači sad tu da vam kažem, cena je ta i ta. Nema ništa od toga, ni ljudi ovi što prodaju ne znaju, oni kad kupe određen kontingent đubriva, oni ga prodaju, uzmu sebi neku maržu i to tako ide. Tako će biti non stop dok se to ne stabilizuje. Tako da ne vredi sad tu uopšte pričati o cenama, šta je, tu je. Po meni nemojte žuriti đubrivo kada vam bude trebalo, vi kupite. Ako rešite da ne bacate, nemojte bacati kao ja. U proleće ja neću mešano đubrivo bacati, znači što sam zaorao i što se toga tiče, to je kraj. To bi bilo to za ovaj video, možda vam nisam ni mnogo pomogao, pokušao sam nešto da vam razjasnim, pokušao sam da objasnim šta sam ja radio i kako ću raditi u narednom proleće ako ostanu ove cene. Nadam se da ipak vam to nešto značilo. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sledećem videu, pozdrav!